Prije početka klipa želim da me svi zapratite u gejmiju. Neco bro! Nakon dosta vremena nastavljam gejmi, da, gejmi nastavljam. Vidite, malo sam napredovao, 8. level i da, svaki dan igram i sad mi je postalo malo zanimljivije. Ima dosta novih igara i preporučujem da svi instalirate gejmi jer ono, ovdje mislim, sam da ja malo utišam jer i men ovdje je preglasno, hoćete utišat, ne, dobro, okej. Nadam da nije okej, ako se neću utišat. Danas sam vas baš ono dobro prankovo, tako da. I vidite, ovo je nova igra, Gravity Ninja 2. Inače igrao sam onaj prvi dio Gravity Ninja. Ali ovo je bolji, tako da kažem. Ali ono, ne razlikuje se skoro pa ništa, znači, ono, radi skoro pa sve isto. Sorite ako ne pričam jer, ono, moram se skoncentrisati da ne padnem jer poludim kad padnem. Uop. Ajde, idemo. Uop. Pam, pam. Pam, ajde. Idemo, novi rekord. Oh my god. Znači, ne smije vas taj crveni kao ninja dodirnuti jer onda idete sa njim. Bang! Nemam pojma zašto sam rekao bang. I pao sam. Da, naravno. U ovoj igrici sam, u ovoj igri tačnije reći. What, neko lupa. Ne to s petarde, neko bacio petarde. I ja sam bacio. I stvarno cool. Na početku ovo nisam znao. Mislim, nisam znao ništa igrat, brate, ovo, ništa. Joj, bože, dragi. Okej, idemo. Ali već sam, brate, bolji. Znate kako, valjda sam prije igrao ovo, ali nisam, znači, brate, mogu ni kroz jedno ovo proći. Mislim, brate, bolji sam. Dosta bolji u ovom. Okej. Znači, imao ovu, zato što je ova dobra jer, ono, skoro pa isto je ko Super Mario Run. I rekao sam već prije zašto neću igrati Super Mario Run. Kaže bam. Bam bam. Okej, ovo je zeznuto. O! Jump! Ne, skočio sam!
Igrica me počinje nervirat. Odmah. Šta je ovo? Bitka je završena. Koji? Ja sam... Ne. Ovo varaju. Ljudi, ovo varaju. Igrao sam ovu bitku i odigrao sam odlično premijer. Recimo katastrofa, okej? Okay? Priznam katastrofa, ali ja mogu biti 147. Brate, nije fair. Okej. Okay. Znači ima isto, ne znam da, ja sam rekao sam. E, ovo je Gravity Ninja, jedan, prvi dio. Bože, mene, dio. Ne kontam, ko da je film, pa ono, gledaš. Znači, hoćeš čitat? Ne znam ja šta sam sad htio reći u ovoj dobi. Specijala za gubljenje, da. I da, ovo je prvi dio Gravity Ninja. Brat. Joj, reklame ove, joj, izlođi, jave. Ništa, nemam komentara, znači, ljudi, nemam komentara. Znači, postavljajte već pitanja za Q&A više. Perfektno. Pa sve ja radim perfektno, ljudi. U ovoj igri sam dobar. Čekaj, a zašto sam ja to rekao da sam fantastik? Ja sam fantastičan. Okej, okay, da. Nemam komentara, ljudi, nemam. Ova je zeznuta igra, jer... Vidite, morate, znači, ono... Potrefi. To. Dobre. Nije fair, okej, okay, nije fair, priznajem. Čekaj, na kontam ja ništa, šta pričam. U ovoj igri sam se popravio. 84 skor, što je ono wow. I da, već na početku sam rekao da me možete zapratiti u gameju. Šta sam ja rekao? Jesam ja rekao geniju ili šta? Kako se smiješno čuje? Astronaut? What the fuck? Astronaut, vidi ga u pozadini. I da, to su dodali, to nije bilo prije. Da, oh my god. Vanzemaljac, vidi ga. Obario sam rekord. Oh my god. Ajmo. Ništa. Uskoro 9. level. Ajmo jednu posljednju igru odigrati za kraj. Ajmo još jednom ovo i onda da završavamo video, jer... O, muzikica. Okej. Još jednu, ipak još jednu. Ovu ovdje neću, jer je, ono, preteška. Ja ne znam, definitivno
Definitivno ja ne znam tu igre. Šta je ovo? Šta tako sporo trči? Jump. Oh my god. Zamalo nisam. Dakle, ljudi, to je bilo to od ovog klipa. Nadam se da vam se svidio. A mi se vidimo u sljedećem. Ćao! I veliki pozdrav. Da.